Manje ga pomene. Jao, što ne ponese analogno mjesto. Pa auto, samo hoće ga doneti. Nisam ne. A veliki tektonik smo izgleda danas. Pa veliko da. Tu je rezervan. Ne, tu. 59. 60 Hz. 60 Hz. Ti je ugođena na 46. A čekaj, zar nema 2 pika? Na sredstvu. Jel ti čuješ ovu frekvenciju? Jel čuješ ovaj zvuk? Ne, kažem, evo, čuješ ovaj nagli zvuk? Evo pad, odmah posle. Evo najveći skok. 60 Hz. Tu je znači. 60 Hz. 70. Ovo ne je prilično tačno. Mogu da ti zakačem i frekvenciju kada hoćeš. Ne. Ali to ti rezonantna ti je na 60 Hz. Definitivno. Evo ga prvi pad na 80 Hz. Rupa. Ne rupa, sad ćemo šta je to. Nije to rupa, to je već ravno, to je taj nivo koji ovamo očekujemo. To je taj nivo, samo znači ovako, idemo redom. Ovdje ti je dosta ravno. Od posle rezonantne, znači od rezonantne na levo nemamo, tako reći, imamo 50 Hz i padamo brzo. Brzo padamo ispod 50 Hz. Ispod 50 nema ništa. Nema ništa, mrzim je da merim, ali brz je pad. Strmo. Znači rezonantna je na 60 Hz. I sad smo došli na još uvijek, dobro 62, ja zato baš 65, 7. A, imamo još jedan skok na 70 Hz. Na 60 i na 70 Hz ima 2 pika. Prilično oštro. Znaš, to može da bude i I soba. može da bude reverberacija neka od sobe, razumiješ? Rezonansa sobe. Rezonansa, da. Pa čuo sam na 60 Hz da trese u prozori, da... Da. Na 100 Hz opet. Gledaj koliko to su pikovi, čovječe, ovako to je znači par herca, on daje špice, to je... Šta, nije ovo gluva soba, mislim, pa da imaš ravan. Tačno, nije gluva soba, ali ovo su ima rezonance. I da ima više rezonance. Ja nemam ovde kalkulator za rezonance, to se izračuna iz dimenzije i to je jako 100 Hz, to je toliko usko, čovječe, usko pojasni filter ne može da napravi žal. Svaka svoju rezonansu. Onda ne treba na ovim niskim odzivima i gledati šta se dešava, jer tu će soba da igra ulogu na kasnijem delu da prenova se prestana. Na 130 Hz ovamo rupčaga. Na? Na 130 Hz, gledaj, rupčaga. Znači ubio je ga je, znači... Ne, na 130 ga je ubio ništa. Pazi, ovo je možda prostor, znači ne možemo da pričamo o... Nemam internet ovde, inače to može se izračuna, izveri se soba i dobije se od rezonancije. Ima ih Dobro, opet zavisi čime soba leva, može. desna i vertikalna. Sad si ravan, od 200 Hz, Ravni sob. relativno ravno, da. Evo ga, dobro, nije to strašno. Ovdje jeste. Ali nešto ovdje je mnogo, to 230 Hz čovječe. Vidite koliko to šeta. Učili smo nešto. Dobro, ali ovo ipak je pouzdanije, realno, ovo što vidim. Znači, odavde je sigurno dobro. Da, jasno. Ovo što Atlas prikaže, mislim da je... Sad se čuje ovo prigušenje. Evo ovdje je bilo duže. To su toliko oštri špicevine, znači ti ovakav filter ne možeš da napraviš u elektronici nikad. Da to u par herca ti na 200 Hz, nema ni par herca da ti on ti napravio vrlo oštru. Kao mehanički rezonans. Neprigušene rezonance imaju strahovitu strme ivice. Znači neću da pravim zvučnik nikad. Ne da pravim, neću da merim. Jer ovo kad meriš u boje da... Znaš da se meri zvučnik? U ovoj sobi bio sam. Da, ili u... U Smrdljigu sam bio sa ženom, ova, stoji tu, jedva se čujemo šta pričamo. Jedva se čujemo. Nema reverba. Nema ništa, baš je glupo. Znaš da u slobodnom prostoru negde
Ali imaš, dobro, tu imaš šum okolini, šum, ali nemaš rezonance. nema rezonansa. Ali šum okolini snimiš i da ga Može da ga oduzeš. To su veće frekvencije. Pa sad smo na 300 Ne Hz. možeš da otvorim tu dune ventare i odeš mere. Dobro, to jeste, naravno, ali radi se. Ali radi se to, eno kod ovog Linkvic ima na svojoj web stranici, to je opisivo. Evo, ovo vidim kao čist ton, a čujem nešto. Ovdje čujem, ovo je čist ton. Ovdje čujem nešto, a ne vidim ga na osnovu. Ovdje ne valja visokotonica. Musa mehanička. Ne. Da, čuje se. Ovdje nešto, da, čuje se i tekako. Čuje se skakuće. Šta se ovo dešava? Znači, 380 kuća. Imaš složen sistem, čoveče. Ogromno složeno. A sve se to čuje, vidiš? Evo, sad skok. Pitanje je ovdje i mikrofon kakav je. Ne znači da on linearan. On bi trebao biti 37. Pa sve sam da evo do 500 Hz, čovječ. Tu mora da bude dobro. Ali brate, čuje se, a ne, ovdje nije mikrofon, znači mi čujemo da mikrofon nije mikrofon. Evo ga par, Bi trebao da bude ima odziv Evo ga par. pojačalo. evo ga par. Gledaj, jel čuješ sad jači nivo? Sad je jači. Jel čuješ ovdje ima par malo? Ovo je sad, ali to je zbog... Ne, nije mikrofon. Nije mikrofon. Evo ga opet par. Čuje se par, evo. Evo ga nivo, evo ga par. Ovo je jače nego ovo. Čuje se, znači zvuči. Ne znam, sad mogu 3 kHz ravno. Relativno ravno. Pa znaš šta, ako je... Nemam nešto izbačeno ekstremno i... Ako je rez dobro urađen, on sa spajanje dobro urađen, Da, to. ti nećeš šuti ništa. Upravo tome, to sam za toga što da vidi rez. Ako je ukršteno kako treba, znači ravno... Evo ga tu mali pad, baš na 3 kHz. 3,1. Ali ima ga svuda. Da, ali... Evo ga ovdje još veće, na 3 još veće. Još veća rupa na 3. Ali manje rupe nego na početku. Isto se ponaša i na rezu kao i svuda. To znači da je dobro usklađen. Da. Ako spacim ispred mikrofona. Okej.